Te škaški, što bi rekao, te škaški, onaj. Ja sam naviku, ne znam da bolje, ja znam sam za tere. A ćemo ima bujruma, ima. Hajde, ima bujruma, ima, mažala, hajde. Hajde da vas ovo nagradi, hajde. A mi nite rađija, dragi. Hoće vam popisnut rađija ovdje običaj, da uvijek? Ulete, imam, nešte, ne tu da imaš, da imam u njih, eto. Ima je za tebe ovom pomeći. Ne boj ostavlja napravo, nemo, eto ovdje, eto. Da ne popisni? Ja, jako, Bog da. Hajde mi, daj mi. Evo sam da je u bijeku sklonjen, ja sam malo ovdje sad žmirio, odmaro. A ja šta ćeš i vrijeme nekako? Evo sam išao kopat, pa sam onda. A vidiš to mu je lijepo, vidiš to je lijepo, hađi ja mu. Evo ja ću vam odmah pojaviti. Čujem ga u sredu ovdje sjedi. Hoćete ovicu, hoćete, ima... Sa kruškom ima... Ne skiraj se, hađija, hajdi ti sjedi da mi malo popričamo pa ćemo onda kasnije. Ja tamo onda hađija tu. A? Ne moram ja usrediti. Nek sjedi, ja prođi hađija. Hajde, idi vam, ja ću vode. Hajde sjedi ovdje kod njega. Evo vodit će utješak, evo. A? Evo to... vodit će. Ču, a ja neka, zato evo. Kaži neka. Ja. Evo, imam mjesta. Imam mjesta danas za dvije. Imam mjesta, mašala, vidi kolika je sećija. Nema, ne smije biti gužva. Ne smije biti. Ne smije biti gužva. Kako treba si? Sabor, sve kako treba. Si mi? Elhamdulillah. Vidi se iz priloženog, mašala. Elhamdulillah. Krijećem se, uglavnom još hodam. Neki dan išao u nedlju, gori išao sam krv na palašnicu. Bio krenuo pješe, ja sam imao volju pješe. Naše božnje, odmah stanu. Neće niko dozvoliti da ti ideš pješe. Hajte vi gledaj, znači ne moraš ni dignut prsti ovdje da što odmah... Ne, ništa, ne moram, pogledam. Sjedi, kaži. U nas je narod dobar. Naš je narod dobar. Čitavoj Bosni. Tako je. Čitavoj Bosni. Tako je. Koliko ja znam, narod naš. Ja sam ti, dragi moj, radio na transportu. Na transportu sam radio da posle se kad sam došao iz vojske. 63. sam došao iz vojske. I odmah sam otišao na transport gdje je najteži. I što vam sam ti govorio, ono sam drugu noć očio. Svu noć vano. I tu je neko vrijeme prošlo i dojdem ti ja onaj od Oldova kada onaj vidim, nagone se šoferi, sve su to momci, ban. Sve ko brda. Sve veći od mene i krupniji od mene. Da dignu neki motor. Došao odgor cekovar sa brista da se opravi. U nas ondje u pogon. I tu se on opravio. I sad trebaju ga doći u vuć. I oni se sad nagone da se on neko zadigni, makar malo ovdolo zemlju. Rako, deda, ja. Dragi moj, ja se raskoračim. Ja ne osjećam se ja toliko jaki. Ja odmah digao. Odmah ja digao. Kad sve se to ibrijeti sad, niko ne vjeruje. Samo oni što su vidjeli onda, oni vjeruju. Kad dojde poslovač, ravi biši. Dragi dojde, kaže, deka, sad se sprdata s nema. Znači on, vi katoliki, nemajte dimiti, da on digne. Neko ćeš vidjeti, šefe. Kada hoću, ja opet razkovaču se i digu opet. I to za članak, skroz u zemlje rastar. Dojde u mene, komšija iz mjesta Ravnije, Jara mi je dobar. Mujaga još je živ. Hađa Mujaga?
Muja, ne znam, nije on išao nađa. A nije, a Muja ga je iz... Gore u mesta Ravno. Orlović, kako se... Iz... To je iz Očevića. Očevića, ja. Ovo je iz mesta Ravno. Hvala, ovo ste prekido. Sam njom radio. Kaže, mene da ja ne vidim, ja hoću da vidim. Aj, kupit ću ti kilo groža. Kupit ću kar kilo groža da ja vidim, kada si ti tu digu. Ja sam naivan, opet. Ne, ovo je... Opet sam raskolačio, opet digu. Treći put, od duše, od ono odmah i kupi kilo groža. A, održao je riječ. Održao je riječ. Kaže, svaka ti čast, vidiš ti kada koliki su ljudi. Nagone se kada dignu, a ne mora niko dignu, samo ti. Da li to ima kakva tehnika? Dizanje. Pa radio sam ja i dan i noć. Ili je to možda tako? Mišić, sam Mišić. Ja nabio mi, možda Mišića. Mišić. I kiču, učvrstio je. I to je to tako. I zato si se i očuvao. Zato ti i dalje si aktivan fizički. Zato sam ja ono, pa sam no, sve u teretu bio. Ja sam većinom u teretu bio. Očeličio se. Ja očeličio se. Ovo ispeče. Jes, jes. Ima me ovdje do... Okalio se što se kao. Ima ovdje u me ožava naš jedan. Nije odkaža onaj. Tebe mi moramo perstat da vidimo šta ima. Ne moraš nikad tako. Da se mi uvjerimo, jel? Ja imam isto kao uvjerim. Znaš kako ono ko čelika ga dobro iskuju, pa opet ja. U vatru, pa u vodu, ja. Pa opet koliko ga ono ja, učvrsti. Da ga učvrsti. Tako, da tako. Ga učvrsti, yes. Da ga okali ja. A ti si otišao u vatru sigurno 100 ja, puta ja. I u hladno. A bio sam u borbi kako je, su straže započete ovdje. Bio sam ja, bila su moja dva sina. Fikret mi je poginuo na Vorućoj. A on je mali, on je trebao u školu, on otišao i on. Tamo u Džajedine. Taj jedan, on su se zvali mu Džajedine onda. A ja bio u Beretkama. I moj dragi, konja sam non stop. Hranu gunio ja, što tiče toga, ja sam se poduzeo i kada onaj jedan puta mi odu iz mjesta Ravne, kaže onaj Omer jedan, Mehmed, žao mi je, kaže, što ideš ti, a i drago mi je što ideš, što sam te opteretio, jer su ti ovdje opterećen, bolje tam će ti kada biti lakše, ovdje mi ja u BA, u armiju, kažnije priključen sa njima. I tako je to bilo. Bio sam u Barovnici, u dolu Volji, kod Zavdovića, bio sam pod Ozrenom, odmah sam, onda smo stanovali, niže Barovnice. I tad ti kažem, nas, ja i konj i moja dva sina, bili su angažovani non stop u armiji. Dokle god nije se završila armija, oni mi je prikraje, armija Fikret dok pogiruo na Vozućoj. Na kraju, jel? Na kraju ured, kada je trebala, možda je zadnja akcija i bila. Možda je bila zadnja akcija. Dojdeše mene, ovdje kada Fikret je poginuo, rekao, jel on je živ? Kaže, jeste, alhamdulillah. Allah ga da, Allah ga odzio. Šta će ja? I ja odmah, meni se čudi vam što ja, onda ja odmah kupat mezar. Šta ću, dragi moji, pa ne mrem ja sad crknut. Ali je to tako, no, ko je dao, oni nas je oduzimao. Ja, oni koji nas je dao, nas je oduzimao. Gde popijte bolan sokove, gde? Ne, dragi moji, da vam čaše pripremim, gde? Evo sve, gdje se vi naspite, gdje? Pamtim. Eto. Mm. Eto. Evo ja ću. Evo ja ću. Dete, dragi. Nisam najmlađi, jel? Dete. Nema veze ko je mlađi i ko je stariji. Reci mi ovo, Hadžija, pamtiš li kad si hašikovao? Kako je prije to izgledalo? Prije je bilo... Pošteno nema šta. Danas je se narod zapaća. Nije ovo ništa došlo nam je ovako. Nikako ovo čudo nije. Danas ovdje je kobojagi da izuči zaođu, a ovdje u Jaliju. Ovdje u Jaliju, sve jedno mu te,
ne poštuje ono, ono što jest. Ne poštuje ono što jest. A za maramicu se igralo. Nisi se ti smio devojke dodati. Nego daneš maramicu, ako imaš u džepu maramicu, bijelu i pružiš i hajmo igrat. Jadna li ti majka, kaže, jadna li ti majka ako dodiješ. Igrao sam ja dobro. Ozbiljno. Ja sam još jedan što je mogu igrat, on i on je umro. Moje godišnje. Nije s nama mogu poigrat niko. Svako kolo, bilo kakvo. Samo neke kolo. A imao sam to volju. I danas dan ja se nekad upatim. Je, danam je to i danam je to snimit. Imao, evo, ko su mene snimili kad sam na putu bio. Igru? Ja, igru sam, ja snimil sam, ja mu se snimit. Ovo morat ćemo tu progooglat. I nisi ni korake zaboravio? Nisam, ništa zaboravio. Ništa. Svaka čast. Jesi li tako osvojio Hanumu? A nas je bilo u oca 11. 11. Mi smo iz jedne kuće izašli. 11. 5 cura i 6. 5 onaj cura, 6 cura i 5 momaka. A jedan mi je poginuo, sin mi je poginuo jedan u tunijelu, kada je bio natal i kada je bio u tunijelu saobraćao. Kada je voz zatvoran, možda bi slabo pamatio. Ja ne znam o te detalje možda. Išlo se u Zenecu i voz je lokal ujutru. Ja. Stao i potušilo dosta, onda oko 40 ljudi je izginulo. Mi smo ti hađija, mi svi živimo gore na Tuzlanskom kantonu. Ne, ali smo na Tuzlanskom kantonu, svi ja, živimo. Ja. Pa nismo, znaš, možda upoznati sam s tom. Sam ja ne znam koje je to godine bilo. Ne, da. Slabo ja to pamtim. Ja, godina, da. Ja. I nas je onda, u mene otac bio u bolnice. I eto, svak najde svoju na faku. Evo, sad sam ja ostao sam u ovoj kućici. Sve je to otišlo, sve je to se razišlo. Supruga je preselila, jel? Ona je preselila, ima ured 7 godina. Ja. Govorili mi se da se oženiš. Kao, dragi moji, meni je više, meni nije do žene. Ja hoću da proživim sad koji dan, fino, muslimanski, kako treba. I što se tiče toga, hvala Bogu. Obavezan sam za džamiju, idem redovno. I to je to. Budem im ujezin, sam ured već. Ured sam stalno u jedinu u našoj žalom. Idem svako jutro na saba, idem. E tako, i moramo, dragi moji, moramo kad se moramo vraćat nazad, moramo se pokajat. To jest. Moramo se pokajat. Kogod se ne misli pokajat, ej, dragi moji, momci moji. I kažeš, 11-tero vas bilo kod oca? Nas je 11-tero bilo kuće. E, to ova kuća ista? Je to nije ta? Ovo, kaki. Vam smo mi bili daleko vam u jednoj, i to u pola kuće smo živjeli. Pola kuće je drugi. Amidža, evo. Kao Amidža, Murtić je se zvao i on. Možda mi je u ocu nešto familija. I mi smo u pola kuće živjeli. E, moj brate, znam kad se velike pravile. On je, nastaviš lonac. I da se skuha unutra, napola ugnjiša. Neko imao ja. Neko ti ide, Hamad. Nek ide ako hoće. Pa ja, hajde, nek ide ako je slobodan, nek ide vam. Ja. Ja. I kako se živilo u tu, kogu, 11. vas djece i roditelji? Pretpostavljamo ste zemljoradnjom, pretpostavljamo ste. Možda je se živilo zdravije nek sad. Ja. Eto, možda je se zdravije živilo. Je se radilo i dan i noć u punju privredi sve. Ja. Malo kozica, malo ovaca, malo... Ja sam čuvao ovčice. Svukuda. Ali sam išao bos, vjerujte mi, da sam bos čuvao ovce i koze. A žao mi bilo da mi napravi od onije kože. Mm-hmm. Od krava, obuć, od volova. Ko sandale nešto. Ja, isto papuče. Aha. I on to meni napravi. A meni žao obuća na rame i buvoz.
E, rekao, dragi, ali vidiš ti sad po potruci na oči, je. Sad po potruci na oči. Ovo mi je mlada. Aha. Mlada, ono, idu ni anda kuće. Evo pao što smo snimali u štalu i on mlada. Da. Jesu gledali priču onda? Jesu. Šta kažu? Kažu što štalazilo štalo. Kaže, nije bilo sređeno, hajde reka bilo. Ne vidi se. Bilo ne bilo sređeno. Malo smo mi ispravili. Letilo je. Ne mi reci, Hadžija, si uvijek taj imidž? Brada, jesi uvijek imao taj takav imidž? Nisam, ovo sam ja udrato ostavio bradu. Nisam više. Nisi više ni šišao. Nisam više, kako je rad. Očekuje malo. Kako je rad. Ne mislim, ono, ta dužina je i... Samo je malo pokratinje, to malo ovako pokratinje. A ti to možeš kolotom gumicom svezati. Nemo. Svezo bi ja nekad popisati. Nešto me išćil ostade, Hadžija, za takvu bradu. Ja, handolila. Boga mi li. I on voli bradu. Ja, po intrapovom. Zašto žena ne ima brade? Zato da se radnikuje muško i žensko. Jeste. Svaki mladić muškarac bi trebao im onaj nosit bradu. I što? Šta mu fali? Ono neće puno njeraz, ako ti nju ne briješ. Malo dočekuješ. Čim nastaviš brijat, gotovo je. Ona sam više raste. Kad briješ? Ja, kad se brije, sam više raste. To znači savjet oni koji hoće malo gušću u bradu, ja, malo više je to. Ja više brijat i ne boj se. Zato ti imaš gušću u bradu, ali ja. Brijem non stop, jel? Ja. Duga je, dobro si. Ja. Uglavnom, kako kažu, ono, još kad probehara čovjek, kad malo ono, osjedi, onda još ono izgleda... Ja, u mene ima slika. Mudri, pametni. Ja sam bio u armiji, crna brada, kruz crna. Evo, ako ćete da oni ćemo, pa ćete vidjeti. Aha, evo, sad će oni, crna brada, kad sam sad završio rat, kad se završio, se za sliku je za ličnu, za onu vojnu. Na vojnu, evo sad će vam da vidjeti. Ej, draga moja mladina, da mi je zdravlje. Samo je zdravlje, važno, zdravlje je imanje. Ja sam lovac, imam roščiće jednog onega. Eto, neka gore, ne Igor. Aha. Čekaj. E, nije ovo, nije. Oh, ovdje si pravi, momak. Nije ovo to, nije ovo to. Ne, ovdje si se pravo lijepo sredio. Ma ja nije se... Ima vam, drugam ima. Oružni list. Oto oružni list, imam dvije puške. Još sam na lovac. Još ajdemo. Dan danas. A, ferin. Ovo je članska karta. E, viš, ovo im je ono... Savez lovački da može loviti. Aha, lovački cijeli, dozvola. Evo, ovdje vi vidite. Tu ima... Ovo to je staro lično. Nije tu, to je bijela. Evo je, gledaj da se. Ja ba, jer kad sam nabio, sad kad je rad se završio. Koliko si imao, znači, godina? Jedno 50, jel? 55? Više. Znači, Hadžija, sam si ovdje sad i dan danas nešto se uradi, jel da? Pomogli mi. Ima se snage, ima. Ima, hvala Bogu, sam ja... Noge te dobro služe, jel vidi mašala lijepo ti... Nogama ja moram ići. Ja moram morat, nogama vas dam. Mašala, Boga mi lijepo. Onaj... Samo onaj, duša je sada malo... I ne mogla, drave, ne moram žurit i ne moram brdu ići. A ravnicom ja moram morat vas dam, mene noge neće da boli. Reče kolega, drva si... Kako, iscijepo? Cijepo? Pa cijepo, kamar bio. Što sam ono za dva i po dana? 7 metara drva je došao, rekao, Hadžija, čija drva će moja? Rekao, ovo djeca sve poče, iskože ja. Morao još kako ono... Gdje njemu suk, Bona, gdje njemu suk? A, jeste, ej. Nek si piku, Hadžija. Ne pije on slatko, Hadžija. Ne spi mu. Gdje smo na alet? Nemojte izbrat, svi smo mi isti. Svi smo braća. Znaš šta mi je privuklo pažnju, ova lampa? To sam ja donio. Malo me na djetinjstvo podsjeti. Ne znam nija kada sam je donio.
Ja mislim da samo kod tebe ovo ima, nema više. I koje godine? I nema, nema. Nema, nema više, sigurno. To ja držim. Ona mora gorjeti. Ima, ima ona... Vidim da je, da je u dobrom, dobrom je stanju. Ona, ona ima tamo ona lampica, ona žižak. Od baterije upališ, zavrneš. Ja. Evo kolega, molim te napise svoj, kao znači. Ja, ja, de dragi. Ožednio, ožednio, ja. Puno, pa... ožednio si nam stvarno. Ovaj. Ja, nemojte. Ima još, još će vas to kad ono sam pitan. A iz mlađe generacije možeš objasniti šta je to. A kasetofon. Kasetofon. Ne znaju djeca šta je ovo? Radio. A djeca ne znaju, rekao. Mi smo ne znaju. Ne znaju, kasetu, ne znaju šta je kaseta. Jel hađija, jel, jel u ispravnom stanju? Ispravno, radi. Može. Ja, jel prvo, eto struje. Pretpostavljam da se ti ovo i lagije slušaš. A to je radio. Ovo je radio, a tu je... Ajde, mi vidimo ovaj stereo. Ovdje ja već je kaseta, ovdje idu kaseta. E sad bi trebalo tape da bude ovdje. Nema možda ništa unutra. Ima, ne znam. Što to radi? On je ispravan. Završila je. On je ispravan. Nema, a neće ovako. Ovo je radio dobar. Šta sam ih u životu morao premotat rukom, a? I olovkom. Olovkom. Kasete, rekao, šta sam ih morao premotat? Ja, ja. Studio sebi. Ja, ja. Radi Boga. Radi Boga. Radi Boga. Sve radi. Znači... Sve to radi. Sad ja njega držim kao... Dok ima. Eno imam i televiziju imam. Dobro, ovo je moderno. Ja. Ovo je moderno. Ovo je, moderno, ovo je, ovo je klasika. Nek stoji i ono. Ovo je koji fiću. Kad vidiš fiću, sad i ovo. Ja, ja. Imam u 40 godina sigurno. Ima više. Ako nema i više. Više ima. Možda i više, znači. Možda je proizvedena, a ti nismo se njegovati. Možda, možda. Definitivno. Ali tu u to vrijeme bilo skupo, hađija, jel ne? Ovo je skupo bilo. Skupo, meni čovjek je švistarske doni. Sharp, davno znači nekada. Čekaj, ja pamatim. Ne znam koje godine, uglavnom je davno. Prije davno. Je davno. Da, da. To je, ja. To su bila vremena, kažu. Ja, ja, ja. Ja. Onaj rahatluk neki, kaže, bio. Ja, ja. Rahatluk bio. I reče si prstima ovog pantraku pa, i vasom olovkom. Pa dječji prsti bi smogli prije, sad ne bi mogli. Ja, debi, sad ne ja, mogli. Sad ne mogli. Ne, mi sad mogli. Pretežno je zato služila ona obična olovka. Sjećam se, hemisa. Mali prst staviš i okrećeš kasetu. Ja, debi, ja. Ja, moj vrete. Ja sam sve muke primrčio, što se tiče tereta. Ne ima šta nisam radio. Išao, sad kao govorio sam da sam bolj čuvao ovce. Koze, ovce čuvao. Ali uvek sam, hvala Bogu, bio zdrav. I to sam jedino tražio zdravlja. Ja kad sam bio u predzijeću, u izgradnji, Zenica, ja nisam išao doktoru, nikad. Pa meni, kad u tebe nema ni kartona, pa rekao, šta će mi karton, jer kad bude trebalo, ja ću sebi izvaditi karton. I nikada ga nisam vadio. Odijem ja tamo, ako me nešto to zavoli glava, odijem u pateku, ni preca tamo, Andoli su prije zvali. Andoli, Andoli. Ja Andoli su bili. I rekao, ja vam rekne. Rekao, prije šta god boli, Andol, ja, evo Andol, popi Andol. Smijem li ja, rekao, popi dva, kao smiješ, popi slova, na. Ja popi dva, i odmah mi razgovali. Odmah mi razgovali. Ja, vremena prolazi. A što nam je hađa u licu? Ozarena lica. Yes. Veselo. Yes. Oči su vesele. Znači, to je zdravlje. Zdravlje. To je zdravlje. Zdravlje, alhamdulillah. I boja, i oči, i kažu, to je ogledalo zdravlja. To ja od Boga sam tražim zdravlje. Kakvi su potomci? Jesu oni vrijedni? Zdravlje? Dobri, dobri, mašallah, svi su mi dobri. Imam sina jednog ovdje u Gradišim. Imam ovim je ovdje ostao. Eto ga tamo ima kuća iza njega, kod njega sa ravnim, a ovdje, ovdje odmoravim, sjedim, boravim. Ima on i njegov unuk, jedan spava sa mnom, ili je sad, sad je 7 ili 8 razred, 8 jama razred. E on sa mnom spava ovdje, kako mi je žena otišla. Eto, tako se devera, promeće se. Elhamdulillah, ja uvijek sam kažem da se zdravo.
ima gor, pravimo sad ovaj put, ide nam gor skroz na manjaču. Aha. A hoćemo asfaltirati. Skor do Urala, ne skroz. I onaj, odijem ja, ured na svaku akciju sam dosadišu. Evo sad kako će biti avadno. Uglavnom sam dosad mogu ići, išao sam dosad. Alhamdulillah. Ništa, ako Bog da pa... Da ja, se još nahoda i da se zapamti i da se... Ako Bog da, ako malo da, ne nadam je, ako bude se spisalo, alhamdulillah. Tako, ja. Svaka čast. Ja. Krompir si posio, šta se još sije? Ne, mi posijemo malo kompira, malo kukučića. To za sebe možda. Za sebe, da ima pečenja kao i... Ne sem ja ništa, oni, ja njima pomognem, oni sebi siju ja, tamo. Ja. Sam njima preložio sve rote, to, kako znate. Predao si? Ja, a njima pomognem. Ja tako. To je. Ima on već, ima tam tri krave. Ima dvi krave. Ima junicu, ima, ima telac. Ali jedna će krava ako bude kurba. Tako smo planirali. Ja. Maš, sad će i to. Ja, evo za koji dan. Ja, ide vrijeme, ja. Čemu vrijeme, tom vakat? Ide vrijeme, ja. Vrijeme ide koji voda što ide. Tako je. Samo što mi to teče. Slabo pratim, a to ide isto koji voda što putuje. Ne možemo stići. Čim rodiš, kaže, čim se rodiš, odmah se spremaš prve minute za, za smrt. Odmah se spremaš. Odmah se uslovi stiču. Odmah uslovi. Hoćeš živjeti, dokle ćeš živjeti, sve ti je propisano. Sve je Allah propisao. Sve je Allah propisao. I mi, ko se drži vjerije, neće se on nigdje napatiti. Allah daje na faku. Ne daju ljudi, ne daj Bože da ljudi daju na faku. Ne daj Bože nikom. Ali, ja ne kažem, ima ljudi i dobri. Ali manjina, ali kad Allah tebi garantije, ti se ponašaj ono kako treba, po islamu, po vjeri, po... Ima njiha dosta kada, po ja vjerujem, po vjerujem, po kad vjerujem klanjaš li pet vakata namaz. Po ko ne klanja, po dragi moj, ne mereš vjerovat da ne klanjaš pet vakata, ne mereš. Pet vakata namaza ti si dužan klanjaš, ako misliš, držat svoju vjeru ispravno, kako treba. Ja sam gledao Hrvaticu, jedna što je primila islam, šta je otac od nje radio, i udario, i ubio, i zatvoro je, kažnjavo je mjesec dana, da nikud ne izađe. Ali ona je opet primila vjeru. Ja sam kada opet primila vjeru, i kada ja gledam, kada čudim se, kada ove koji su vaše, rođene u islamu, kada nje, one kada vele, šta ima to veze kada to, to uredno. Kada pa ti se dužan ponašati kako piše tam. Ne mereš ti kada vjerovat, a ne poštuješ ništa ono što je propisao. Pa ja ti moraš propise izvršavati. Ja, ako izvršavaš propise s Božjom pomoći, bit će ti dobro. Ne mremo mi namariti, vjerujem ja, i, a idi kod hoćeš. Ostade još je za kraj lijepi savjeti, Hadžija moj, ja. Koji će se dugo, dugo vremena slušati i gledati. Ako Bog da, inšallah, ako Bog da Allah svakog uputi na pravi put, a ne bi želio ni najgorijem dušmaninu nesreći. Ne bi želio nikom nikakvu nesreću. Neke on dušman, ima njega ko kazu. Ne meremo mi osuđivati da mi kažemo ja imam ljude. Ljudi lakom gubije, lakom dobivaju. Ti lako zaražiš džennet. Ima neko zaražiš džennet što napoji kjera. Ene ima ono što ugledao kjera i natočio mu vode iz bunara i u svoju opanak i napojio ga i otišao u džennet. Pa ja ljudi, Allah je milostiv. Allah svakog pomaže komu sam priklonio, komu se priklonio kako treba. Ja.
zaista. Alhamdulillah. Hvala ti, Hadžija, što si malo pričao s nama. Hvala vama. Hvala vi što smo te malo, evo, što smo te malo vremena. Da, da, da. Jesmo te puno... Niste. Nismo. Ništa, ali čudina, oči oni sad rekao u vadu. Bio smo ti u komšiluku, eto. I morali smo malo svati do tebe. Bio smo u komšiluku. A odali ste, znači, idem. Bio smo u Biljevin, i u Biljevin, i niže, i da. Mašala. Pa rekao, ajde, rekao, malo da imamo. Da ste bolno znali da ste došli u Nelju, pa da ste došli na Manjač. Ma dobro, ne znamo. Pa bi vidjeli gdje svega i svačega. Teško je, Hadžija, sve stići na sve strane. Ja, no, možete, sve ja to znam. Nas je malo. Uterećeno je to, ja. Nas malo, a Bosna velika. Ja, ali ako bolo. Nismo ni trećinu obišli. Ako bolo, obiće se, obiće. Nismo ni zagrebali. Gdje god čovjek planira, ako bolo, Allah će da to. Usvojit ćeš. Samo pošteno, samo pošteno. Nemoj tuđeg, nemoj kada tuđeg, a svog ne da. Tako je. Ja. Aferim. Koliko moraš, koliko moraš, ne. Ajme, bude živ i zdrav, Hadžija. Da vas Allah nagradi. Amin. Da vas Allah nagradi. Hvala ti. Ne, popite ono soka što ima, ne, i sipi natpis na sebi još. Ja dvije popio, ne mene više. Evo kolega. On je u letu, evo ja sam jedno manje tamo. Evo kolega sebi nek naspe još. Ima u mene ta to ti sokova kamera. A nasućemo ovo malo. Ja, nasućemo ovo malo. Ne, ovo nije nikam, nije malo, nije malo. Kak je malo je. Najveći, evo. Najveći, da. A mi njega zovemo mali. Pa, dakle, od milja, mi njemu tako. Ima u mene dole, onaj. Najmlađi, pa. Ima, umro je dole, jedan.